Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Miša Vacić, Srpska desnica. Miša, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav za sve gledalce. Evo, poslednja, da kažemo, jedna od informacija koja je preneta u medijima sa vašeg skupa, kaže Demokratska stranka je vodila specijalni rat protiv Srba. Samo govorimo o posledicama koje naše vreme nam danas se prikazuje, da li je to vezano za Kosovo, da li za bilo koje druge probleme, i kažemo sve je to negdje iza nas počelo i nije se rešavalo kad je trebalo i na način koji je trebalo rešavati drugačije rađeno, a vi mislite da Demokratska stranka upravo krivac donekle? I to ne može ništa da kaže. Pa ja sam toliko pao da dozvoljavam da razni besprizorni teroristi, navijači, ne znam šta, fašisti u Srbiji napadaju tekovine demokratije u Srbiji. Neko pao, neko se uzdigao. Ko to dozvoljava ovdje? Ko dozvoljava ovdje? Kako smiješ, Mišo, napadaš Demokratsku stranku? Zamisli. Čega, dobro, ona je sad propala, ali treba je pokazivati kao spomenik. U nekom najboljem svetu. Da, da, u najboljem svetu. Ja verujem da si ti sećaš da sam ih ja napadao kad su bili u Zenitu moći, najmoćniji, da sam zbog toga vrlo ispaštao. Oni su nam naturali gej parade i druge satanističke simbole koji nisu u srpskom duhu, progonili su srpske rodoljube koji su se tome protivili. Oni su isporučili najveći broj generala u Hagu, uopšte celokupni vojni vrh. To je Koštunica, on je Srbin. To je sve Demokratska stranka, DOS. Nije. Ne priznaje Marić. Ratka Mladića, Radovana Karadžića, Slobodana Miloševića. Druga stvar, istopili su tenkove, raspustili su celokupni kadar koji je imao ratno iskustvo, prevremeno penzionisali ljude. To je žrtva za Evropu bila. Fabrike su privatizovali, narod otvorili u tehnološki višak. Tražio Amerikanci, tražio Brisel, tražio onda. Zašto su im to ispunili? Mislim, normalno je. To je određen vid specijalnog rata kroz medije. Pa oni su pristali da budu sve što je Evropa. Hoće da bi mi bili Evropa. Šta ćemo? I kako nismo postali? Ne znam, nešto se desilo. Ne znam šta je, ali evo ga opet. Izgleda da to se rješava ponovo. Nekoliko puta smo bili na domak te Evrope. Ja sam kao dete krenuo u Evropu. Mislio sam da ću kao mladić ući. Ni kao penzioner neću tamo stići. A svi ovi nacionalisti, ovi grozni ratni zločinci, svi su bili u Evropi bar 10, 15, 20 godina. A ja, evo, još uvek sam u presoblju Evropi. Svi su oni u Evropi završili. Što mene nisu izručili u Evropu. Ja se nudim. Ti se nudiš. Pa nudim se, a mi izručili u Evropu. A daj da nam vrate Mladića, a pošaljemo Marića. Zamena. Evo, ja se nudim samo u Evropu. Zamena, jel bi to uspjelo? Pa ne znam. Neće me. Neće. Neće me ni izručiti. Bojete se. Ne znam šta je ovo. Ovako je sigurnije da budete zatvoreni pred kamerama i to je nekako najsigurnije. To su uzeli iz mog govora na osnivačkoj skupštini Srpske desnice. Šta se dogodilo među vremenu? U zadnjih 7 dana smo osnovali 3 odbora u Novoj Varoši, u Kruševcu, u Vranju, tako da... Evo šta kaže Vacić. Kaže da je loše po Srbiju što se deo kadrova bivše demokratske vlasti i dalje nalaze funkcijama i zatražuje da oni budu zamenjeni rodoljubima i desničarima. Tako je. Zato Srpska desnica i ulazi među narod. Ja to ponavljam. Kad god vidim Šešelja, kad god vidim tebe, kad god vidim nekog groznog srpskog nacionalistu... Pa što nazoveš onda tako često? Pogotovo Šešelja. Ja sam ekstravagantan čovjek. Ja kažem, gde god ste vi branili Srbe, tu Srba ne. Da je Šešelj ovdje domaćin, a ne Marić. Pa on me odmenjuje. On se bori za moju stolicu. I sad tu je borba za fotelju Šešelj i ja. Ne znamo... Možda će i Šešelj pobediti. Imaš nešto zanimljivo, prikažeš gledalce? E, imamo, ajde da vidimo. Imamo film. Imamo film. Ti si već postao filmski junak. Ja ne znam da li si ti stvaran čovjek ili... Mit. Ili je mit. Da vidimo. Kaže, ajde da pogledamo da vidimo o čemu smo već dugo pričali. To je film o tebi. Film Miša Vacić. On je izazvao puno kontraverzije. A ko je to snimio? Grupa nezavisnih novinara koja je baš zbog svih predrasuda koje šalje. Čekaj, ovo je tvoje hapšenje, jel? Kako si pobjegao kad te policija čepala? Davila. Čekaj, šta je ovo? A, evo ga. Da čujemo. Režije, pustite i ton slobodno. Nije cenzurisan. Miša Vacić je rođen 1985. godine u Beogradu. Imao je samo 16 godina kada je sa svojim roditeljima otišao u Nemačku, gde je završio srednju školu, a potom upisao i završio i višu ekonomsku.
po sobstvenom priznanju, oduvek je osjećao da pripada nekom drugom vremenu, kada su vladale istinske moralne vrednosti. Vremenu časti, dostojanstva i viteštva. Spartanski temperament Miše Vacića otkriven je još u detinjstvu. Miša Vacić je zaljubljen u istoriju. On iznad svega voli svoju zemlju i svaka nepravda nanesena srpskom narodu u njega istinski boli. Zato je i odlučio da se 2004. godine vrati u svoju Srbiju. Kada sam rođen Beograđanin, naravno na prvom mestu najviše volim kraj iz kojeg sam potekao i gde sam odrastao, to je ovde gde se sada nalazimo, blok 1 Fontana na Novom Beogradu. U ovom području gde sam odrastao i mislim gde i danas živim, kada sam se kandidovao 2012. na izborima za lokalnu skupštinu opštine Novi Beograd, na ovom, znači, području Fontane, tačnije ne samo u bloku 1, već šire, blok 33, blok 34, blok 3, to je nekih 20 biračkih mesta, ja sam tada imao 12,5% tu. Ovo smo videli, ovo je dakle početak filma koji traje 33 minuta. Vidjet ćemo postoje još jedan deo, još jedan segment negde, čekaj, nešto kasnije. Ovo je poznavanje sa Mišom. Kako ti postoje istorijska priča da se o tebi snimaju filmovi? Marić, imate vi film o vama? Ne, tek kad budem bio u udžbenicima, bit ću istorijska ličnost. A moram da priznam da negde kad sam bio mali, to mi je bila i želja da kroz borbu za svoj narod zaslužim da me istorija pamti. Tako čekaj, da li su tvoje ideje pobedila u Srbiji? Tek će. To je borba neprestana, borba za ceo život i... Nisu jači ovi liberali... Nisu, nikad ne može biti jače zlova dobra. Evrojanjičari, kako... Bravo, nešto pametno da kažeš. Evrojanjičari. Znači, evrojanjičari, divan, to ću ti ukrasti, tu frazu. Oni, bez obzira što imaju silu u rukama, nikad neće biti jači, jer mi imamo na našoj strani istinu Boga i narod. Ne, ja sam korisni idiot, ja ništa nisam dobio. Oni su ti janjičari, su dobili nešto, ja ništa. Niti otišu u Evropu, niti na spisku nekom plaćnih NATO, ništa, ništa. Ništa, ništa, jedino da mi izruče Evropi. Samo je osedeo i ostario, a dobro. E, tugo za svim tim. Udra glava. Ovupina, ovupina koja želi dalje Evropu. Poenta je, meni je fenomen, zašto, ne, bolje je da ide u Evroaziju, tu je uključena Evropa i Azija, od Lisabona do Vladivostoka. Ja ne znam zašto je film izazvao toliko kontroverzi, pogotovo kod ljudi koji ga nisu ni pogledali, znači to je reč o stereotipima i predrasudama. Zašto da se snima film o tebi? Ne znam, moram istaći da je ovo drugi film, prvi je snimljen tokom progona od strane diktatorskog režima Borisa Tadića, Istina o Miši, ljudi mogu naći na internetu, gde se govorilo o svim nepravilnostima, tako je, sudskih montiranih postupaka koje je tadašnji režim vodio protiv mene. A ko bi rekao da je on diktator? A ovo je sad film koji je snimljen i izazvan napadima medijskim, znači etiketiranjem i hajkom koja i dalje ne jenjava. I ja ne mogu da budem odgovoran. Šta je najgore o tebi rečeno? Zašto? Pa u principu sve što se govori je vrlo loše. Ukratko da si fašista. Da sam fašista, tako je. Da sam siledžija, zbog čega sam ja to tužio i Čedu Jovanovića i dobio odštetu 150.000 dinara. Pošto on mukica nema te pare, onda je morao sudski izvršitelj da mu pleni i moram se pohvaliti. Prošle nedelje sam dobio dve trećine njegove plate. Sudski izvršitelj je... Koliko Čeda ima platu? Ne, smemo o tome pričamo. Ne, da ga sada ne oširamo. Čekaj, dve trećine je tvoje. Tako je, tako je. Od svake plate koju bude... Ne od svake, do iznosa od 150.000 dinara zbog toga što me nazvao siledžijom. Također sam tužio i Mariniku Tepić, Verana Matića. Samo zato što je nazvao siledžijom, toliko se plaća. Čekaj, šta te je Marinika obtužio? Marinika, ona gospođa, ima um kao režiseri najboljih hollywoodskih science fiction blockbustera. Pa to je ovo što... Nema zašta me nije obtužila, naravno. Zašta, na primjer? Pa
za razne neke zavere u njenoj glavi, hobotnice, tu raznih nekih parastruktura, para država, para vojske, para svega. Mi smo već ovdje raspravili da se stvara neka paralelna... Simo makne lošem glasu, ne znamo zašto. Ona u zadnjih tri godine ne zna u koje stranci. Ja verujem da se na tom putu malo pogubila, da ima neke halucinacije, da je promenila šest partija. Dobro, ajde raspravimo to. Da li si ti pripadnik paralelne službe bezbednosti? Ne, ja nemam veze. Tu su i Nemanja Ristić koji gaja aligatore, srpski nacionalista, zmije, koji je učesnik državnog udara. To si prošli put pitao, nemoj da Đukanović. Ako nisi stigao u Evropu, nemoj da te odvedem u taj zoo vrt na Adi kod Ristića i tu da doživiš proviđenja. Ja sam i ja Ristića pa da, pa eto ti zoveš i Ristića, i Dejmu Berišu, i Puhala, ispašće da ti zapravo radi za srpsku desnicu. Da si ti pritajeni nacionalista, skriveni rodoljub. Svi ga uzimaju u svoje okrilje, svi žele. Da ti kažem nešto, u vreme onog mračnog komunizma... Ti si bio svetlost. Ja sam se družio sa Dragošom Kavajićem, koji je bio tada pronosirani srpski desničar, gospodin čovjek, slikar, vrhunski intelektualac. Ja sam mislio da tako izgledaju desničari. I kad smo mi išli u te šopinge po Rimu, on je mene vodio u ta tajna skrovišta desničara. Kaže, idemo u neku knjižaru. Ja uđemo u knjižaru, kad oni tamo otvaraju na nekom drugom, trećem spratu neke palate sa kalašnjikom. Ja prvi put vidim kalašnjikom, to je bilo ono vreme crvene brigade, crne brigade. Gvozdene godine. Jeste, olovne godine. Olovne godine. I sad oni nude, hoćete diktatora Salazara, Franka, Hitlera, Tita, ovo. Ja vidim da je Tito taj. Ja sam mislio da je Tito demokrata. Kad ono, on je tu, u toj plejadi. Kad ste spomenuli već Dragoša Kalovića, vrsnog intelektualca, ja moram, apropo optužbe, ja sam fašista, izneti samo jedan njegov citat. Njega su optuživali. Njega su optuživali često da je fašista, a on je u jednoj emisiji... odgovorio ovako, kada vam neko kaže da ste fašista, to je za mene kompliment, jer to znači da za tu drugu stranu raspolažete nepobitnim činjenicama i da on nema ništa drugo protiv vas nego da vas prozove fašistom. To je kao u srednjem veku kada bi neko rekao đavo ili veštica. Pa ne, evo rečemo, kad su njega napadali da je fašista, razni komunistički aktivisti, izvršni sekretari koji su postali lideri tih nevladinih organizacija, oni su njega najviše mrzeli. Jer ja sam jedan put rekao, kad vidim ko vodi te proevropske organizacije, ljudima se smuči Evropa. Dođe ti je budeš desnica. Da, Evropa je nešto najlepše, najpametnije. Ali evo, ja moram da... Kalić, a ne oni. Tako je. Pa on je napisao čuvenu knjigu Posljednji Evropljanin. Ali mislim da se i u samoj Evropi nešto menja. Videli smo na ovim zadnjim izborima sada da je krajnja desnica i desnica pobedila gotovo u svim najvećim zemljama od Italije, Francuske. Dobro, ali nije ostvario rezultat koji se očekivao. Dobro, ali je pobedila. Očekivao se rezultat preko 30% da će preuzeti Brisel, međutim, evo vidim Angela Merkel, Macron. Ovo je Miroslav Petković pričao, Miši Vacić, ovo je sada deo. Da čujemo, da čujemo. Ajmo, čujemo. Ja sam malo stariji od njega, pa znam njegov rad i dok je bio mlađi, ali mislim da je u ovom trenutku on sazreo u jednog, po meni, najboljeg opozicionog političara i od kad je počeo na taj način da se bavi politikom i da se bavi patriotizmom, od onda sarađujemo, jer nije dovoljno biti samo patriota. Jako je bitno da te patriotske želje i ciljeve artikulišemo na adekvatan način i da pronađemo način kako da ih realizujemo. Velika stvar kod Miše Vacića i zbog čega ja sa njim sarađujem jeste to što on nešto radi i to radi puno toga korisnog. Znači, pokrenuo je organizaciju čiji je slogan Samo sloga Srbina spašava. Dakle, okuplja sve patriotske organizacije i pojedince da bi realizovao taj cilj, a to je unapređenje i pomoć srpskom narodu, da srpski narod bude ono što je nekada bio. Ono što karakteriše, koliko je meni poznato, njegovu organizaciju jeste jedan pametan i diplomatski rad, a to je da se ne zamera nepotrebno tamo gde nema potrebe da se zamera. Mislio sam da to dugo neću da vidim, da u društvu, u srpskom društvu neće se pojaviti neko takav koji nosi takvu vrstu entuzijazma. Valjda to svaka generacija izrodi po nekoga patriotu na takav način i onda smo napravili jedan, reći ovako, bratski dogovor, gde ja kao neko ko je dosta stariji od njega apsolutno prihvatam njega kao lidera ove naše priče i kao nekoga ko se dokazao u svojim akcijama i aktivnostima kroz njegove organizacije
Tu pre svega mislim na Trinka. Previše te hvala. Mišo, rekli, ovo su nezavisni novinari uradili. Čekaj, previše te. Ja mislim da nije bitno šta govore, već ko govori. S jedne strane, eto, u ovom filmu se može vidjeti... Evo, Miroljub, čovjek koji je u izbjeglištu. Miroljub Petrović. On je na poternici, mi ćemo, moramo da ga vratimo. Branislav Puhalo, šef obezbeđenja Ratka Mladića, Ivana Žigon, heroina srpskog pozorišta i uopšte heroina kroz život, Saša Dujović, savjetnik ministra, vođa veterana, Vladimir Đukanović, Rastko Janković, glumac, čitava plejada likova govori svoj utisak o meni, a znamo kome napada, žene u crnom, aktivisti nevladinih organizacija, deo opozicije, iako sam sam opozicije. Pa da, pa uživam, jer to govori o ispravu. Normalno, normalno. Da, kad te napadaju, ti rasteš. Zato što me napadaju oni koji su učinili najgore stvari našoj zemlji i onda mi je čast kad me napadnu određeni mediji, kad me napadne... Čekaj, meni napadaju isti koji tebe napadaju, iako ti ja nemam nikakve veze. Ja sumnjam nešto. Osim što te iz ekstravagancije puštam preko tebe i pričaš šta hoćeš. Dam ti čašu vode, evo. E, ovoga puta imamo i doručak. Evo, dobio sam, da. Pekarska industrija Pančevo je spremila fantastičan doručak i ovoga jutra uz Vital, prijatno. Slušaj, ti sad, kad si izvuče kamer, možeš nešto da pojedeš i potpuno onako sit da odeš kod Minje Miletić i da kažeš ono što je. Da li si još jedan put gostao kod mene? Nisam, nije se udostojila više, me pozove za razliku od tebe, nem što me nije čašom vode. Ono što ljudi ne znaju, ja sam tamo na kraju dobio čašu vode, ne od nje, ona je rekla ne možeš, već od ljudi iz režije. Dok ovde, kao i u svakoj drugoj domaćinskoj kući, te sačeka. I druge goste tamo sačeka, samo mene ne. To govori o njima. Tamo neko sme da pije vodu, neko ne sme. Ja sam pio uprko zabrani. Tamo postoji spisak ko sme da pije vodu. Podobni. Taj spisak je fantastičan. Pa kao kod svih liberalnih NATO totalitarista, ja sam uprko zabrani popio vodu, kao što uprko zabrani ulazim na Kosovo i Metohiju i sve što radim, radim uprko zabrani i protivljenju. Evo, mi smo već nekoliko puta razgovarali. Umao nisi izazvao tragediju, ti si omalao onaj voz sa srpskim freskama i trebao je triumfalno da uđe u Severnu ili Kosovsku Mitrovicu. Srpsku. Ili, pa ne znam kako da je nazovemo, to se nekad zvalo Titova Mitrovica. Međutim... Možda su tu koreni problema. I međutim, Albanci su pretili da će da dignu vazduh i sve vas u tom vozu. Ali da je sreće, Mišo. Da je sreće. Albanci bi uzeli taj voz i turiste iz celog sveta vodili da vide srpske manastire. Da je istorijsko pomirenje Srba i Albanaca. Ne bi im ništa smetale srpske freske, pošto svojih fresaka nemaju. Oni ovako se trude da predstave srpske baštine na Kosovu i Metohiji, da su zapravo bizantijsko-kosovske nekako i irske. I da je to kulturno blago Kosovo. Da je njihovo, da. Tako da ne znam šta im onda smetaju te freske. Ja sam po narodnim pesmama gledao te Albance, tražio sam Albance u srpski. Ima onaj Đemo Brđanin, da je to... Pa eto, došli su s Kavkaza. Nema ih, oni su... Oni kažu da su i liri. Kako da ne. Poenta je da sve te lažne optužbe koje rade i prema našoj naciji i prema pojedincima koji se bore za dobrobit srpskog naciona lako padaju u vodu čim se suoče sa istinom, tako da... Nema potrebe, umaramo ljude. Evo, Mišu, mi smo ispunili, mi smo rekli ćemo prikazati bar deo filma, nismo mogućnosti, naravno, ceo, osim da traje više nego što bi bilo. Mi smo jedna slobodarska emisija, ovdje je čak dozvoljeno braniti Srbe. To je najstrožije zabranjeno u medijima. Generalno da. Dozvoljeno napadati Srbe. Omalovažava se. Zato nemaš te donacije sa zapada. Nema. Pa čekaj, zato gleda srpski narod. Ja sam najzapadniji Srbin na svetu. Jesi nekad poredio svoj rating sa N1? Džaba njima donacije, ti imaš gledanost. Šta će meni milioni kad niko to ništa ne plaća? Mislim, milioni gledanost. Ja zabavljam moj unesrećeni narod, drugi su ga upropastili. Svako radi ono što može. Svoj posao, eto, moje je da ga branim. Hvala. Hvala na pozivu i hvala... Evo, ti možete poslužiti svi. E sad ćemo isključiti kamere, možda jede mirno i sad pravo na N1. Kod Minje Miletić. Sad mi idemo kod koleginice Dzece na najvažnije vesti. Čekaj, da raspravimo, zašto Minja Miletić zove Lazanskog, a ne Mišova? Ne znam, to moramo provjeriti. Čekaj, Lazanski je isto dobar. Možda se uplašila. Čekaj, a ne, on ima te migove. Zna da ću ja sad poneti flašicu vode sa sobom i gotovo. Tako je, tako je.
Ceco, izvoli.